Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na epizodu. Danas igramo Agario sa Nego Gamersom. Sa Negom Gamersom. Da je ovo prva epizoda. Fuck no. Što? Zablokirao. Što ti misli? Kao što vidite imamo ovdje i bota akciju. Bota je aktivni bot. Ovdje još jedan. Negamo bot. Evo vidite imamo mapu. Tu samo... Ja mislim ti cijelo. Drži ga. Idem dobro. Mislim. Ja sam. Okej. Aj, prvo se stvoriš. Ali blizu. Ma uglavnom sam blizu. Da. Nego moramo... Ma ti... Ajmo skupi. Koliko ti botina? Hoće slediš. Tebe. Dobre. Si tu? Koliko imaš? Su 22. Malo si. Mi zablokirao sada. Aj, pakaj. I napred. Može ti spavaš. Mislio si da će da možeš. Pa opet. Evo smo. Da, izvinite što nisam baš dugo snimao. Ali... Što si spavio na 4 puta? Evo sam. A malo da skupim. Puta je! Onda sam skupio. Koliko imaš? Koliko treba da... Treba ti još malo. Ne blokiraj. Preživi ovako. Poje. Da, kao što vidite ljudi, pojeli su nas skroz. A tamo sam... Ništa od nas ne ostalo. Što? A, šta je? Kupi bro. Gdje su moji? Gdje su moji pa? Evo, ne. Što je ovo? Koliko botova? To je na njih. Ne? Nis? A. Da, bili su nas pojeli. Ali smo se Malo. Znaš što ima ovo iz zeleni? I skupo, jesi povim i cijelo. Opasno pucaj. What the f... Dođe on. Imaš ga. Molim za ovako, stoji on. Samo ti nego daj. Što prva epizoda Agarija. Da, nadam se da će vam se svidjet. Da. Radimo ova profil. Profil da pucam. Ako imaš... Oh, shit. To je nešto si ga bojao.
Što ti zamalaš? Izmeti se. Dobro sam. Ovdje imaš za kupicu. Ne, mislim da mogu danas pojedovati. Samo mogu, da smo neko, peti smo, pa nismo loši. Pali bre, Ja njega. a nekad možeš. Ne, pa taj sve pali vama. Gdje si ti pošao? Koji budaži, bre, sad ću. Mogu sam Portugaliju. No sve sam ih hvala. Baš i što sam i htjela da ih hvala. A tipo je Portugali, odatle je Ronaldo. Da, znate svi ljudi, Messi osvojio zlatnu lopticu. Znači 5 zlatnih loptica za Messija. To je znači Bože. Vezi za Pokjana. Sam... Ne, neka ovako, neka ovako. Zorani, beži kući skoro. Šalim se, ne znam koga. Dobro. Stina, tako. Ajde, idemo kod nekog. Beži. Treći, odlično. No, možemo da budemo drugi, ne mislim. No, što da ne. Idemo uspjehu. To, beži! Daj mami. Ovdje smo. Daj malo da ga rak. Bjegaj. Ljudi, mi ih cepamo sada tako nego. Oj. Javam se sa lice zemlje, četvrti. Ha. Jo, misliš da ne znam ih vodi? Će da ih... Ja povratimo. Koliko bi je? 5000. Bili se znam. Oni su napasni. Tak stani. Uzmi ovo zadnje. Ovo zadnje. Ovo zvali. Pa mogu bi da jesu. Pukni tu bre. Onda mi daj bar. Onda mi daj. Stani. A sad šta će mi sad da je? Da kupni. Pukni Zoro. Da, sad ih mi sve jedemo redom. Šta bi... Nešto. Izvijete što sam malo pomukao. Znači ti to sliša. Još bre... Dobro, stani. Da, počela škola i želim da čestitam svima srpsku novu godinu. Novu godinu, dobro. Pa si ti pomukao. Ne znam zašto. No. Pa mora. Da, ovaj video će biti možda 15-20 minuta, ne znam tačno. Možda tako. 15-20 minuta, tako ne, klip. Ali skoro nema nikog nigde.
Vidi, konačno se neko javio, da dođe. A tako ne, neko ne ure. Smo uspjeli? Bravo. I ono smo gledali. A nismo gledali. A tom se ti ajde. Gledam i zajedno su. Brate. Sam došao tako. A šta si imao? Kako smo se sasnuli? Nismo vidjeli došli učer. Jok, nismo, mi ne gledamo. Ajmo dole. Kako će prođemo u ruki do... Čekaj, ja ću... Ne idemo dole još. Stavi mi dole. Pa nisu više mnogo ono... Idi do... Neću ti dam sve kad treba. Baš ti ne reći ovdje. Da puknemo. Pukni ga, pukni. Dobro. Evo, brate. Izvuku smo jedu u živu glavu. Dobro. A nismo dole. A nismo. Ajde, kaži tako. Pa pokušavam. A on nas baš pokušava da to jede. Ne misle neko... Pa da, evo, baš nismo pokušali. Neka, njega neki. Što ne mogu vidjeti. Neću vaj... Gopni. Napadne ovdje po... Mada teo sam vodi da pravim. Imam se ovo vidi. Ne znam. Trebali smo da budemo tu. Kući mi neko zastavljac. Vidi. Slušaj. Daj mi. Pa meni, daj. Ajde. Samo ti dođi kako planu.
Ні, ніж валяв. Я сумку. Мені сумку не посадили. А знаєш, що свіже смені. А, не хочеш. Не помнишь. А что с тобой сделали? А чёрт. А чаша обежена. Чаша. Истина. Ти люди однаковий смисл. О май год. Год, он видит. О май гад. Ну куда ты пишешь, О мен? май гад. Дай сюди. Виймати. Ja, нема. До коки. Пані Супрей. А изгледа да се uvijek pojavlja. Ma da kupljaš te mjesto. Poljubljeno. Ispali dole nekoliko puta. Ne na to. Dole. Ого! Good. Далі. Так. От побачимо. Ні, їдемо тако. Їдемо тако. Как хочешь. Ничего. Дай мені. Иди ближе. Я пришел ближе. Не можемо. Достатньо легко. Це я буду спати. Тут. Не може, Маня. Оу, шит. Гади. Вас вони мені згубили хяпи. Странні? То воно не стоїть. Виосуй. Не супер. Виосуй. О, самого на некого. Что это? Оу, здорово. Ау. А ти каш. Вот. Окей. Нравилось мне.